Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Kao što već znate, Srbija 26. aprila izlazi na parlamentarne i lokalne izbore i kako je predsjednik Aleksandar Vučić rekao, 1. marta će i zvanično to biti objavljeno, a o atmosferi pred izbore večeras razgovaram sa Vladimirom Orlićem, članom predsjedništva Srpske napredne stranke i narodnim poslanikom. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i dobroveče svim gledalcima. Evo, ono što bih voljela na početku da ovako prokomentarišemo jeste ovaj sporni dokumentarac koji je prikazan na televiziji N1 iz dva dela, traje nekde oko sat i po. Pretpostavljam da ste imali priliku da pogledate. Autor je Slaviša Lekić, novinar. I kako je predsjednik Vučić rekao, to je zapravo 4 sata nepatvorene mržnje prema njemu. Dakle, mnogi su to osudili, pa i vaše kolege poslanici svakako. I moje pitanje je da li se sada nekako otišlo najdalje u toj opsednutosti predsjednikom Vučićem, a ovo nije prvi put? Pre svega, ono što zna svako ko je bio u prilici da vidi kako to izgleda, nije reč ni o kakvom dokumentarcu. Reč je o običnom propagandnom pamfletu koji je napravljen tako da to bude neki video sadržaj i da bude apsolutno posvećen u kompletnom trajanju, ne znam da li je reč o 3, 4, 5 sati, nije to ni važno, posvećen samo emisiji jedne čiste, destilovane mržnje protiv Aleksandra Vučića. I to vam je osnovna poruka. Ako i niste gledali, evo sad ovo što vam kažem, to vam je kompletan opis tog programa, uratka, kako bi ga nazvali uopšte, i ništa drugo tu i ne može da se nađe. I kad čovek postavi pitanje koje ste postavili vi sada, pa može li da se kaže jednog dana u nekoj prilici je to je to i sad stigli smo do samog kraja i ne možemo da očekujemo ništa ni odvratnije, ni primitivnije, ni podmuklije. Nekako se uvek trude ti koje kakvi lekići i njima slični da pokažu da uvek može još i da uvek može dalje, da mogu da budu i više podmukli i bezočni u svojim nekad potpuno političkim, a nekad znate već i onako i prljavim ličnim obračunima sa Aleksandrom Vučićem. Taj film, šta bi to uopšte trebalo da predstavlja, ne znači ništa drugo do, eto, sad smo se mi okupili nas, koliko ih ima, 6, 7, 8 istomišljenika za koje svi ljudi znaju ko su i da tu ništa pametno ne može da se očekuje. I ajde sad tebi da damo oduška i da pričamo sve što nam na pamet padne i da se takmičimo bukvalno međusobno ko će više i bezočnije da uvredi Aleksandra Vučića. Pa se bukvalno smenjuju. Jedan kaže ovaj je pite, drugi kaže onaj, ja ću da kažem da je on odvratan, ti kaže da je on grozan, a ovaj treći će da kaže on je i ružan i radioaktivan i sve tako. To je dakle kompletna ideja iza cele priče u kojoj se trude da provuku i neke istorijske događaje, a u svakom da se potrude da pronađu da je Aleksandar Vučić najgori na svetu i da je za nešto što se desilo on kriv i za ono što se dešavalo zaista u Srbiji za ono što su potpuno izmislili, da smisle po neku laž i da je kao etiketu prišio Aleksandru Vučiću. Možda s izuzetkom jednog čoveka, to je Klačar iz CESID-a, koji se zaista trudio da bude tu u ulozi nekoga ko komentariše određene pojave i događaje pristojno. Dakle, da to bude i ole korektno. Neretko i on, naravno, iznosi neke sudove koji su politički i sa kojima se nija kao neko ko je to pogledao ne slažem, ali je čovek pristojen. Svi ostali. Znate, to je bukvalno festival mržnje i bešćašća, ali baš onako čiste mržnje. Kada ne znate više šta ćete od sebe, šta ćete od zlobe koja vas izjeda prema Aleksandru Vučiću. I onda ajde da mu napakostim što mogu više tako što ću da kažem nešto najgroznije što mogu da smislim na njegov račun. I znate šta je interesantno? Nekako se trude da kroz celu tu priču provuku poruku da je Aleksandar Vučić navodno nasilno pokušao da izjednači sebe sa državom, sebe sa narodom i da kaže sad kad god se neko sa mnom obračunava, on to radi srpskom narodu ili Srbiji. A u stvari znate što je zanimljivo? Ti ljudi koji su učestvovali u tom filmu, počeoši od Lekića koji je to snimao, a preko svih onih koji su se obračunavali sa Aleksandrom Vučićem u trajanju od nekoliko sati, oni su, verovatno nesvesno, izjednačili Aleksandra Vučića i državu Srbiju i srpski narod u celini. A znate čime? Svojom mržnjom. Ti su ljudi pokazali da se apsolutno ne libe, da pokažu koliko bezočno mrze Aleksandra Vučića lično, ali s druge strane, da sve najgore moguće pod kapom nebeskom misle o svom narodu i svojoj državi. I to ću da vam objasnim. Jedna od glavnih poruka koje šalju sve vreme je Aleksandar Vučić je huškač, on je huškao srpski narod koji je živeo 90. godina izvan granica današnje Srbije,
na oružani sukob i na rat sa drugima. I bukvalno šalju poruku sve vreme. Svi ti ljudi, osim, da kažem, sa izuzetkom ovog jednog čoveka, srpski narod je 90-ih godina inicirao sukobe. Srpski narod je 90-ih godina kriv za ratove. Srpski narod je 90-ih godina kriv za svu onu nesreću koja je zadesila nekadašnju Jugoslaviju, zato što ga je neko na to nagovorio i nahuškao, ali zna se da su Srbi krivi. Dakle, ti ljudi se uopšte ne libe da kažu da o svom narodu misle sve najgore i da su spremni da kompletnom narodu prišiju etiketu odgovornih za razaranje nekadašnje države i za sve nesreće koje su se dogodile zbog toga, za sve žrtve koje su pale. Dakle, ti ljudi najgroznije opterećuju lažima sobstveni narod. Prišivimo odgovornost koju nema. Dalje, ti ljudi kroz usta, pazite sada, ne više ovih učesnika za koje se zna ko su, šta su, dakle, reče listom običnim onim samozvanim drugosrbijancima i građanistima koji nemaju nikakva nacionalna osjećanja, koji nemaju ni gram jedan jedini simpatije za sobstveni narod. Sad više oni nisu bitni, nego da čujete kako to predstavljaju ovi što su taj film potpisali, taj Lekić i ostali. Oni kroz usta naratora saopštavaju recimo na jednom mestu nešto se dešavalo u Sarajevu. I kažu tada, bukvalno ovako, tada su srpske snage na 4 godine okupirale naselje Grbavica. Slušajte tu poruku. Srbi su okupirali sarajevsko naselje. Nešto u Sarajevu su Srbi okupirali. I dok mi naravno znamo da su Srbi u Sarajevu, ali i širom Bosne i Hercegovine i svim drugim krajevima nekadašnje Jugoslavije, se organizovali pre svega da svoje porodice zaštite, da se narod samo zaštiti, da ne dozvoli da mu se dogodi genocid kakav mu se desio tokom Drugog svjetskog rata. I ništa se drugo vezano za Srbe nije dešavalo. Ovi kažu Srbi su okupatori. I to su okupirali, znate šta, one gradove koje su nastanjivali otkad ti gradovi postoje. Ona naselja u tim gradovima, poput ovih sarajevskih, gde su Srbi sve vreme bili autohtono stanovništvo, apsolutna većina. Dakle, neko je tamo, znate, samo zato što je Srbin okupirao stan u kom živi, kuću u kojoj je rođen. I to nam ti ljudi saopštavaju kroz usta naratora. A Telekić kaže to je argumentovana naracija. To nije uopšte slučajno, s obzirom na to da se trenutno u Bosni i Hercegovini vodi rasprava o imovine srpske. Pa ne može to nikako da bude slučajno. Znači, takve greške se ne prave usput i tek onako. To su potpuno jasno ciljane poruke. To su projektovane poruke koje su saopštene sa idejom da se nešto kao činjenično stanje, neka utvrđena jasna stvar koja se uopšte ne dovodi u pitanje, plasira u etar. I dakle, ti ljudi pokazuju što oni zapravo misle o svom narodu kada takve stvari saopštavaju. Pored toga što pokušavaju da nam kažu da sve najgore što može njihov pomračeni um da smisli su u stanju da natovare Aleksandru Vučiću, da izmisle, da slažu, da ga oklevetaju, isto tako oni to rade na račun svog naroda. I to nije jedini primjer. Malo kasnije u istom tom filmu, opet kroz usta naratora, a to taj Lekić, obskurni lik sa dna kad se kaže kroz dokumentovanu i argumentovanu naraciju, tako je on opisao taj svoj film. Kaže, Aleksandar Vučić je nešto uradio 10 dana pre nego što se dogodio genocid u Srebrenici. Dakle, ti ljudi saopštavaju kao neko utvrđeno činjenično stanje da se u Srebrenici desio nekakav genocid, a zna se šta to znači. Dakle, opet jedna strašna stvar koja se stavlja o vrat, poput kamenog bloka, o vrat srpskom narodu. I koliko god se mi trudili da zaštitimo istinu koja je na strani našeg naroda i da spasemo naš narod te grozne etikete da je učestvovao u nekom zločinu koji je zločin genocida, što se nikada nije dogodilo. A vi znate da se Srbija upinje iz petnih žila da spreči tu vrstu nametanja lažne istine za nešto što je kao istorijski fakat. Da smo se mi na najvišem mogućem nivou, kada o svetu pričamo, o planeti govorimo, na Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija borili da se takve stvari ne uzimaju zdravo za gotovo. I uspevali smo da sačuvamo obraz svoga naroda, dakle, ona država koja se stara, Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, uspevala je da to spreči, da nam padne kao stigma na čelo svima. Ovi koji mrze Aleksandra Vučića, a mrze i srpski narod, to uzimaju kao nešto što treba da saopštavaju kao potpuno poznatu utvrđenu istinu o kojoj nema ko šta da sudi. Dakle, to se saopštava kroz usta naratora kao danas je dan taj i taj datum, ovaj ili onaj. Pa im je to malo. Pa onda opet malo kasnije u tom filmu kroz usta tog Lekićevog dokumentovanog, argumentovanog naratora. Kažu, a bio je Aleksandar Vučić te i te godine u Glini, slušajte ovu konstrukciju, koja je tada bila pod okupacijom, reč je o malom hrvatskom gradu. Glina je bila pod okupacijom, podrazumeva se naravno Srba koji su početkom tih 90-ih godina u toj istoj Glini
bili apsolutno većinsko stanovništvo sa možda 67% u ukupnom udelu svih stanovnika. Dakle, ti ljudi su ponovo proglašeni za okupatore. Tu vrstu pečata im udaraju Lekić, njihovi drugosrbijanci i građanisti. I naravno, podrazumeva se kad si okupator, ti si kriv za sve što se tamo dogodilo. Ali da, kažu, oni su okupirali dvorišta, kuće u kojima su rođeni, oni su okupirali grobove svojih predaka koje su zatekli kad su se na svet, kad su na svet došli, naravno, u toj istoj Glini. Oni su okupirali svoja sobstvena ognjišta i naravno, krivi su za sve što im se potom dogodilo. I kada takve stvari saopštavaju o srpskom narodu, ja mogu samo da zaključim da ti ljudi uopšte nisu u stanju da sakriju koliko ta isti narod preziru, koliko ga mrze, koliko im je odvratan. I koliko to pokazivali, isto to osjećanje prema Aleksandru Vučiću. E, pokazuju ga i prema svom narodu. I oni su u toj svojoj mržnji Aleksandra Vučića sa Srbima u celini izjednačili. A reč je, dakle, o potpuno destruktivnom osjećanju. Dakle, nečemu što u sebi ni zrno jedno, ičeg ljudskog i dobrog nema. I kada sa takvim osjećanjima nastupate, kada se tim osjećanjima vodite, pa tu ne može se očekuje ništa ni dobro ni pametno. Dakle, ti ljudi koji su pokazali u prilici u nekim godinama iza nas, kada su bili u prilici da pokažu šta znaju i koliko umeju, oni su sve vreme bili vođeni upravo dakle takvim osjećanjima. Čistom, nepatvorenom mržnjom prema onima koje smatraju političkim neprijateljem, dakle ne političkim protivnikom, nego nekim kog bukvalno kao neprijatelja shvataju, nekim koga bukvalno treba i fizički uništiti, eliminisati, da se zatre da ga nema. I dok su se tim negativnim osjećanjima vodili, pa naravno su mogli da ostavi za sebe samo pustoš. Dakle, i za narod, i za državu, i za bilo koji grad, opštinu kojom su upravljali, i za njih ne može da ostane ništa dobro, jer tu nema zrna dobra kao motiva. I to mržnja, znate, čita se o svemu. U takvom odnosu prema Srbiji, u takvom odnosu prema Srbima, u takvom odnosu prema Aleksandru Vučiću, lično ili prema njegovoj porodici. Dakle, ti mračni umovi koji su u stanju da takve stvari izgovaraju kao dobar dan danas. Ti ljudi su jedino u stanju da urade one stvari poput odvratnog, dakle, bestijalnog, neljudskog vređanja maloletne ćerke Aleksandra Vučića. To ću posebno da vas pitam posle ovoga, ali onda ispada da oni vode kampanju zapravo sami protiv sebe. I sada ovaj film bi svakako, složit ćete se, mogao da daje vetar u leđa toj slici u svetu koju Srbi imaju čak i u filmovima, u igranim filmovima koji se predstavljaju kao genocidan narod. Mislim, ja ne volim tu frazu da upotrebljam, ali prosto ali tako je. Ali ste upravo. To je potpuno na tragu bukvalno tih aktivnosti. Potpuno na istom tragu i oni ne rade protiv sebe, jer znate, u poimanju sveta tih ljudi. Oni su jedno, a svi ostali su nešto sasvim drugo. Nešto 50-o što sa njima nikakve veze nema. To su ljudi nepopravljivo sebični, koji vode računa o tome da njima bude lepo, njima lično dobro, da oni imaju para, da oni mogu da se ogrebu o neke državne fondove ili neke projekte. I ako im je to obezbeđeno, oni su zadovoljni. Ako im to nije obezbeđeno, ma ne zanima ih ni Srbija, ni bilo koji drugi kraj ovog sveta, ni srpski narod, niti bilo čiji. Dakle, oni su onda hronično nezadovoljni i otrovom koji ih prožima u potpunosti prevedeni preko one granice racionalnog. Dakle, tu nema ničeg trećeg. Oni, njihov stomak, njihov džep i tačka. Kraj svih priča i interesa. A baš zbog toga što Aleksandar Vučić ne dozvoljava da se ta vrsta interesa tog prokletog sebičluka nameće kao neko univerzalno pravilo kome svi treba da se klanjaju. Nego da se radi upravo suprotno, da se radi i živi za to da se napravi nešto dobro za čitavu zajednicu, da bude nečeg što je ostalo kao dobar koristan trag za celo društvo kom pripadamo, za državu u kojoj smo, za njenu budućnost, odnosno onu decu kojoj ta budućnost pripada pre svega. Pošto traži da se radi sve suprotno od onoga kako su ovi navikli, onda je on naravno neprijatelj najveći na svetu i o njemu sve da se izgovori najgore moguće što ti padne na pamet, njemu sme da se radi sve ono što ti najgore padne na pamet i tu nema ničega što zaslužuje da bude pošteđeno. Ali se postavlja pitanje da li će i kada će neko odgovarati konačno za to, jer prosto baratanje poluistinama i netačnim informacijama jeste svakako nešto što je kažnjivo. Politička odgovornost je druga stvar. Dakle, ja se slažem u onom domenu u kom se pitaju institucije. Institucije apsolutno moraju da rade svoj posao. I kada se odvratne stvari saopštavaju javno, dakle i uvrede i pretnje, a znate, bilo je tu i strašnih pretnji. Nisu to tek uvrede da se takmičimo ko će da nešto bolesnije smisli pa da izgovori javno ili da napiše negde na nekim društvenim mrežama. Nego bilo je tu i pretnje. Bilo je tu pretnje i sećate se, nije o tome prijatno govoriti, ali ne sme to da se zaboravi. Pretilo se i silovanjem, pretilo se i ubistvima. I to su stvari na koje je dužan da odgovori onaj koji je po zakonu obavezan da reaguje.
to je policija, to je tužilaštvo i tu se potpuno slažemo. Druga stvar koja se tiče političkih aktera i javnih ličnosti je, ako će da se bave bilo čim vezanom za politiku, to je politička odgovornost. I tu vrstu odgovornosti u ovoj zemlji, jer ova zemlja je demokratska, koliko god oni lagali da je nekakva autokratija, despotija i šta su već u stanju da izmisle, u toj zemlji koja je demokratska, a jeste demokratska, pita se narod. I naš je odgovor uvek bio, radite vi to što radite tako kako radite, nemojte da ugrožavate druge, nemojte zakon da kršite. U onom domenu u kom se ne tiče ni zakona, ni ugrožavanja drugih, sve ostalo će lepo ljudi da vide svojim očima, da dobro razmisle, a naši ljudi su pametni, razumeju sve. I oni će da vam kažu sutra koliko vredi to što ste sve vreme činili, što ste bili u stanju da im ponudite. Pa toliko koliko vredi, toliko će na izborima da vam daju. E, baš zbog toga što su naši ljudi pametni i neće da bilo koga u ovoj zemlji vodi mržnja, nego hoće rad, hoće rezultat, hoće nešto što će da ostane za celo društvo. Baš zbog toga, ovi nemaju nikakve šanse politički. I oni to dobro znaju. Zbog toga su se i oprostili od bilo kakve ambicije. Panike zapravo i ovaj film, ali ja moram da postavim na jedan moment da je Slaviša Lekić iz 2015. a isto nešto pred izbore objavio onu publikaciju koja se zove Svaka čast Vučiću, gde je on negde izjave predsjednika u periodu 1995. do 2015. godine zabeležio, naravno koje se njemu dopadaju samo, tako da ovo jeste neke logične sled stvari, a opet kažem indikativno jer se opet dešava pred svaki put pred izbore. Jasno, i uvek Slaviša Lekić je poznat po tome što budući da je hronično nezadovoljan sobom, a nezadovoljan iz ovih razloga o kojima smo govorili, jer nema tu za njega para i slave na koje je navikao, on mrzi sve oko sebe. On je vređio vašu kolegu Đukanovića. Njega ne vodi ga ništa više. Pa nema koga nije. Nazvao ga je bizonom isto. No tako je, ali nema koga nije. Znači, bukvalno, što na umu, to na drumu, bez ikakvih ljudskih obzira. Inače, taj Slaviša Lekić, da to ljudi potpuno razumeju, budući da je takav i tim stvarima motivisan u životu, onda vam je potpuno jasno zašto je čovjek koji je na platnom spisku Dragana Đilasa. A jeste, dakle, dok se taj Lekić bavio nekim nunsom, koliko se ja sećam, to udruženje, nazovi udruženje novinara, je uzelo par miliona na lepe oči, što se kaže, od Dragana Đilasa i to se zna. Zbog toga su ih i neki od njihovih u to vreme istaknutih članova napustili. Dakle, reč je o običnom javnom licu, koliko god to bilo čudno da se kaže, koje radi na žeton. Ubaci žeton ili milion i što si plati, to i dobiješ. I to je u svakom drugom smislu i profesionalnom i ljudskom potpuno bezvredno. Evo, pomenuli ste napad na ćerku predsjednika države, što jeste stvarno jedna monstruozna izjava saradnika Boška Obradovića, Sibina Vukadinovića. Dakle, ministar Lončar je zatražio i psihijatrijsko veštačenje povodom ovog slučaja. Pa, evo, opet da se vratimo na to, da li će neko uopšte odgovarati za takve izjave, da li to očekujete u budućnosti, jer opet, kažem, nije prvi put i čini mi se da je sada ovako baš žestoko krenula kampanja. Pre svega niko od nas ne zna normalnog čoveka, da kažem, pristojnog čoveka, zdravog čoveka koji je u stanju da bilo šta slično pomisli, a kamoli izgovori ili napiše javno, slično tome što je taj dveraš saradnik Boška Obradovića, dakle, to je ona fašistička, obskurna grupa, znaju ljudi o kome reč, uradio na teret ćerke Aleksandra Vučića, tu prosto ne možete da kažete ništa pametnije, ono normalan čovjek ne može da uradi. Druga je stvar, pošto mi jesmo, naravno, i u Narodnoj skupštini, između ostalog, pozivali ponovo nadležne da se u onom domenu kom se to tiče zakona i nekih uređenih pravila za ponašanje u društvu bave tim pitanjem. Druga stvar je opet ta politička odgovornost. Te dveri, dakle, jedna klasična neofašistička organizacija koja baštini politički i ideološki kontinuitet sa nekadašnjim pokretom Zbor Dimitrija Ljotića. Sjećate li se kako su počeli sa pričama o porodici i o tradicionalnim vrednostima? Pa jeste, i sad oni nešto pričaju o porodici, ali mislim, to može čovjek samo da se prekrsti kako to izgleda, ta njihova porodična priča. Reći ću vam na osnovu jednog primjera na današnji dan. Oni su počeli neku svoju kampanju kojom se, naravno, opet obračunavaju sa Aleksandrom Vučićem pre svega, ali i Srpskom naprednom strankom i svima koje, poput ovih drugosrbijanaca, od kojih ništa drugačiji nisu, sve to na isti kalup pravljeno, smatraju neprijateljima i hoće im sve najgore, žele im da nestanu sa lica zemlje. I počeli su tu kampanju time što su napravili neki brendirani kamion
taj brendirani kamion šalje rasističke poruke. Dakle, taj brendirani kamion nosi poruke o tome da se oni zalažu za obračun sa migrantima. Najgori na svetu je Aleksandar Vučić i najgora je vlada koju podržava Srpska napredna stranka zato što je vodila pametnu i miroljubivu migrantsku politiku koju inače poštuje svako u ovoj zemlji. Kad kažem svako, mislim bukvalno svako. Dakle, i ko se s nama politički slaže, ko se nalazi na onoj drugoj strani, svi su razumni ljudi rekli ono što smo mi radili kao država vezano za migrantsku krizu i za svaku pohvalu. I to kaže svako u svetu. I dok to kažu svi, ovi pametni fašisti iz Dveri kažu ne, to ne valja ništa i vode političku hajku i na Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, ali na te nikom krive ljude, na te migrante koji su krivi zato što ih doživljavaju onako rasistički kao njihovi idoli iz prošlosti, vremena Drugog svjetskog rata, kao niže biće. E vidite, uzeli su neku, ne znam šta je ono, hladnjaču, brendirali je rasističkim antimigrantskim porukama, a znate kako su to nazvali? To su nazvali porodični karavan Dveri Srbije. Dakle, njima je to porodični karavan. E ako je to njihova porodična politika, pa onda vam stvarno apsolutno ništa od tih i takvih ljudi ne treba. Je li im to poruka ljubavi, tolerancije i, ne znam, uzgajanja nečega lepog u društvu? Čist rasizam. Dakle, rasizam onih ljudi koji su se već proslavili svojom ekstremističkom politikom, koji su paradirali Terazijama noseći vešala, verovatno da zaprete obračunom na onaj način na koji su to radili njihovi politički idoli u periodu Drugog svjetskog rata. Na istim tim Terazijama. Sa vešalima koja su bila pa su ozbiljna i prava i koristili ih stvarno. Angažovala desničarske pokrete. Jeste, pa kad se ispostavilo da su oni vešala. Onda... Ne, to su samo obična deca i to su, znate, mala vešala, nisu velika, to su sitna vešala i nemojte sada da od toga pravite dramu. Da bi uopšte postoje mala vešala. A gluposti, naravno, ali o tim i takvim ljudima je reč. Ti i takvi ljudi su, dakle, zverske stvari izgovorili i saopštili na teret Aleksandra Vučića, odnosno članova njegove porodice. Ovaj poslednji slučaj tiče se njegove ćerke. I od toga se brane pričom, a ne, to je u stvari neki naš bivši član. A znate, tako im i one sa vešalima bio nekako bivši član onog momenta kad se utvrdilo da je iz Dveri. Ali nisu ni ovaj put, kao ni onda sa vešalima. Izašli prvi i rekli čim se dogodilo. Mi ovo osuđujemo, ovo nema nikakve veze sa nama i da pomognu da se istragom utvrdi, a ko je to uradio? Jer neki kog su znali od ranije, pa da kažu, evo mi ćemo da pomognemo policiji, mi ćemo da kažemo to je čovjek taj i taj. Pošto to osuđujemo, mi ćemo sada da pomognemo. Ne, oni su ćutali, pravili se ludi. I uživali u tome da dobijaju pažnju, jer su nešto kao mnogo jaki. A kad su vidjeli da to osuđuju apsolutno svi, čak i ovi oko njih, e onda su počeli naknadno da se prave pametni, kao ne, mi nemamo veze s tim. Kad ih uhvatite, onda odjednom nemaju veze s tim. Ali dok misle da ih niste uhvatili, onda se prave ludi, pa se naknadno nešto prisjećaju. Dakle, i tekako imaju veze s tim. I sa ovim slučajem, baš kao što su imali sa onim vešalima, baš kao i sa svakom drugom situacijom, kad se pokazuje njihova nakazna fašistička priroda. Hoće sad da kaže Boško Obradović da nije on, onaj na snimku koji sočno psuje majku svim u Narodnoj skupštini dok zastavom Srbije razbija ulazna vrata. Hoće da kaže da nije on onaj koji je predvodio rulju, linč rulju koja razbija ulazna vrata u javni servis, u Radio Televiziju Srbije. Sa sve razbijenim staklom koje se lepo i čuje i vidi na snimku koji su sami napravili ti veliki junaci, da se pohvale, da se podiče, da pokažu kako su opasni, da nije on onaj koji je pretio novinarkama u desku koje drhte onako pred njim dok on silan priča vi ste dužni da mi pokažete gde je ovde onaj prostor gde se pravi program da ja to prekinem pa ću ja onda da preuzmem televiziju. Ili nije bio sa tom ekipom sve samih junaka kao što je on sam koja je nokautirala dve vaše koleginice ispred Radio Televizije Pink. Tako je, znači sad on nikakve veze sa tim nema i sve će to da budu neki kao bivši članovi, neka mala deca i mala vešala, male motorne testere i druge male bezopasne stvari. I sada kaže kako njega, niko nije hteo da sasluša da drugu stranu priče, kako on kaže, u vezi sa ovim slučajem, napadom na ćerku predsjednika. Dakle, njega je samo novinar N1 saslušao, kako kaže, i niko drugi od beogradskih novinara. Pa da, zato što je njegova strana priča, eto to, ovo čemu pričamo sada. Da se naknadno seti, da kaže da nema nikakve veze s tim, a to što su sve sami oni njegovi ljudi na snimcima, to je druga stvar. Pa isto ko svaki drugi put kad su lagali. A dakle, lažu svi zajedno. I oni, i njegovi dveraši fašisti, ali i Đilas i ovi njegovi iz ove stranke koje je kupio, i Jeremić i njegovi iz stranke koje je Jeremić kupio, svi lažu sve vreme. Dakle, vi imate snimke na kojima se vidi
dveraš jedan koji je napadao policiju, koji je pretio nožem, gađao flašama, završi u policijskoj stanici. I onda kukaju i plaču. Jao, bio je tamo maltretiran. Kako su ga to maltretirali, izvini? Kaže, nisu mu dali ni da jede ni da pije dva dana. A vi onda imate snimak čoveka koji ne jede sendvič, koji ga guta, koji pije vode kao da je Kamila ne čovek. I onda kažete, čekajte, koga vi zavitlovate ovde? Što lažete opet kada imate snimak na kom se vidi da ste to vi? Onda kažu, ne, to sad više nije važno, to je sad progon, ne znam, maloletnog lica. A ovaj vaš što je nosio vešala, da se lepo vidi ko je. I čak su ga pokazali, isti čovek je na snimcima sa opasnim beogradskim kriminalcima i jeste čovek iz Dveri. A ne, u stvari, i on je tu bio slučajno i nema to veze s nama. Pa ajde da smislimo neku novu laž, neki novi belaj da napravimo, neki novi haos na ulici ili pred nekom institucijom, a sutra ćemo na predsjedništvo, pa ćemo preko sutra na Skupštinu Srbije, samo da se ono prethodno zaboravi. I hvatate ih iz situacije u situaciju, od jedne laži do druge, ne zna se koja je više očiglednija i koja je besmislenija. Pa sećate se kad su palili knjige. Kao nacisti što su radili kad su svoje lomače pravili 30. godina. Kada su napali zamjenika gradonačelnika, da. Tako je, to se desilo tada. Isto je priča bila. Ne, mi nemamo veze s tim, to nismo mi. Isto im je, po njihovim navodima, neko to podmetno. To je, znate, SNS tamo infiltrirao među njih, pa smo mi zapalili knjigu kao što su pričali da su naša vešala. E, kao što se pokazalo da su vešala nosili oni, pa kad su se suočili sa snimcima, morali da priznaju. Tako su iz ove knjige morali da priznaju. Izašao snimak, lepo se vide. Miljuš Đilasov i ekipa iz ove stranke što je Đilas kupio sa njim. Da su oni knjigu zapalili, da stoje oko nje do gori i pričaju, zabavljaju se. Pa je morao Đilas da prizna, da pozove novinare, da dovede tog Miljuša pored sebe i da kaže, dobro, jesmo mi, ali znate, to je samo bilo na kratko, samo jedna knjiga i nećemo nikad više. Dakle, od situacije do situacije vi te ljude hvatate u lažima i potpuno vam je jasno. Nema tu ni časti, ni obraza, niti je bilo kome od njih važno kakav utisak ostavljaju u javnosti i koliko mu je bilo kakvog ličnog kredibiliteta ostalo. To su ljudi koji su se odavno pomirili sa tim da oni kao ličnosti ne vrede ništa i to ih i ne zanima. Dakle, ako je nekom normalnom, pristojnom čoveku važno da ga uvažavaju zato što je čestit, zato što je pošten, zato što ne laže, zato što ne krade, zato što neće ljude da vara gledajući ih u oči. E, ove ništa toga ne zanima. Dakle, njih, kao i ove sa početka priče, zanima samo ono. Koliko para, ne dinara nego evra i druge lepe čvrste valute u džepu ili na bankovnim računima, sve ostalo manje je važno. Kada već pominjate te manipulativne snimke i tekstove, ne znam da li ste videli da su bili na društvenim mrežama na dan obeležavanja Sretenja. Dakle, pojavile su se neke fotografije gde stoje stariji ljudi, penzioneri, pretpostavljam, ali se tu ne vidi jasno šta rade, ali ispod teksta piše guraju se za sendvič, eto, gladna Srbija, eto, došli su, ne znam, tu da bi jeli. Pa klasični i dobro poznat stereotip koji oni pokušavaju sve vreme da plasiraju na račun ljudi koji su simpatizeri ili članovi svejedno Srpske napredne stranke koji podržavaju Aleksandra Vučića i njegovu politiku. I to je dobro poznata priča. To su sve krezubi sendvičari koji su plaćeni za to da nekoga podržavaju, koji ni u šta ne veruju, pritom su i ružni. Naravno da su glupi, nisu toliko pametni i obrazovani kao ta samoproglašena elita. I naravno ne vrede pet para, pa zbog toga i nema smisla da uopšte imaju pravo glasa. To je suština poruke tih ljudi. Vi kada pogledate, dakle, reč je naravno ponovo o jednoj opasnoj verziji fašističkih ideja. Drugi ljudi koji nisu mi, nisu oni, su manje vredni. I ti drugi ljudi nemaju pravo ni na kakav politički stav, i ti ljudi nisu u stanju da razmišljaju svojom glavom, i ti ljudi onda zapravo samo treba da rade ono što i mi kažemo. I nas da slušaju i naše volje da se pokoravaju. E sad, to što sa demokratijom nikakve veze nema, što je ovih ovamo šaka, licemera, jer ne može puno da bude u jednom društvu tajkuna i lopova te kategorije. Koliki su Đilas, Jeremić, ovi fašisti iz Dveri ili ovi ostaci ostataka demokratske stranke. Znači, tih ljudi može u jednom društvu da bude samo malo. Oni koji ih podržavaju, nema. Ljudi oko njih, koji će da ih slede, pa nema. Dakle, svi ostali ljudi, ogromna većina, ubedljiva većina naroda u ovoj zemlji, su na drugoj strani. I naravno, demokratija kaže, pa onda će da se radi onako kako ti drugi misle. Evo i kažu ne, jer ti nisu vredni, ti ne valjaju ništa, nego mora da bude onako kako mi, koji smo sami sebe za neku elitu proglasili, kažemo. A znamo šta kažu i to su sve lepo pokazali onda kada su bili na vlasti. Tada su ovu većinu ne samo ni podaštavali,
nego nisu ni marili za sudbinu bilo koga. Da se u stotinama hiljada radnih mesta izgubi, njima je bilo kao dobar dan, nisu se ni obazirali. Pola miliona ljudi su dozvolili da ostane bez posla, jer su bili potpuno nesposobni, nezainteresovani, samo gledali koliko da se više sami obogate, njih ništa drugo zanimalo nije. I zbog toga što ti ljudi tako razmišljaju, naravno da njih da sledi neće niko. I oni, još jednom, to dobro znaju. E, zbog toga što to dobro znaju, oni ne očekuju bilo kakav uspeh u standardnim demokratskim sredstvima kada je reč o političkoj borbi. Oni na izbore neće, jer znaju da na izborima nikakav posao za sebe neće da isposluju, zbog toga oni hoće nešto drugo. Oni hoće vlast na silu, oni hoće vlast preko ulice, oni se ne libe da prizivaju otvoreno nesreću za sve druge, samo da bi došli u priliku da ponovo zacare i da dođu na vlast. I kada izgovaraju konstrukcije poput građanski rat, a izgovaraju, to je rekao Boško Obradović, to je skoro rekla i Marinika Tepić, i to na toj njihovoj televiziji N1 koju ste pomenuli. Koja je slika i prilika tih njihovih nakaznih merila i vrednosti? Vama je potpuno jasno da ti su ljudi spremni na sve. Dakle, neko da kaže građanski rat je neka vrsta scenarija koja nam predstoji kao nešto, ne znam, lepo, kao neko srećno rešenje, pa to su ljudi kojima apsolutno nije stalo. Uopšte, do sudbine bilo kog ljudskog bića, njih zanimaju samo oni sami. Evo, kao što sam rekla na početku, predsjednik je izjavio da će izbor raspisati 1. marta i, kako on rekao, to će biti najduža kampanja. I vaša stranka, Srpska napredna stranka, će na predstojeće parlamentarne izbore izaći sa listom koja će nositi naziv Aleksandar Vučić za našu decu. I ono što je zanimljivo, što će veliki broj kandidata biti nova lica, kako je najavio predsjednik. On je čak najavio i, da tako kažem, čistku u svojim redovima svoje stranke, dakle, gde će biti 70% ministara smenjeno, pa i vaših kolega iz parlamenta. I sada, koliko je neophodno stranci to pročišćavanje, da tako kažem, sasvim sigurno, posle izbora. Nova, sveža energija je potrebna i to je potpuno normalno. To sada i nema veze sa tim koja smo mi stranka. Dakle, kada se godinama borite, radite na nečemu, normalno je da vam zatreba osveženje koje podrazumeva i nove kadrove, ali novu snagu, dakle, ljude koji se nisu oprobali ili, bolje rečeno, trošili u borbi koja je iscrpljujuća kada je vodite na pravi način, odnosno kada ste u njoj ozbiljno, kada ste u njoj srcem i ne folirate se ništa, nego se zaista trudite i stvarno radite. Svakoga dana pokušavajući da neki rezultat napravite, a to je kao kriterijum ispravnog u politici lično uveo Aleksandar Vučić. Dakle, pre njega vi nemate tu vrstu etike odgovornosti koja kaže rezultat je ono što je na kraju dana merilo je li nešto bilo dobro ili nije. Sve ostalo pustite. Možete vi da želite najbolje. Možete vi da nešto radite na najzanimljiviji način, da ste ne znam koliko šarmantni, ali ako vi nemate rezultat na kraju, onda vam je džabe sve ovo pre toga. I dakle, tu vrstu odgovornosti, igra za rezultat i borba za to da se taj rezultat napravi da bude bolji od onog prethodnog, to je ono što je ustanovio kao osnovno pravilo. Pravilo od kog se ne odstupa, Aleksandar Vučić. Tako moraju da rade svi koji su politički predstavnici Srpske napredne stranke na bilo kom nivou. Bez obzira da li je reč o nacionalnom parlamentu, da li je reč o nekoj lokalnoj samoupravi, dakle, da li se bori u zemlji ili to radi u inostranstvu, svaki politički predstavnik Srpske napredne stranke dužan je da se bori za tu vrstu rezultata, nema pravo da štedi sebe, nema pravo da razmišlja o ličnom komforu. U tom je poslu zato što je saopštio javno celoj Srbiji da hoće za nju da se bori. Izvoli, imaš priliku, ali nemaš pravo na izgovore. I onda je potpuno normalno da on trebaju ljudi koji su u stanju da nešto nove energije unesu, kao što sam rekao, nešto živosti. To je prirodno da budu mladi ljudi, potpuno prirodno. Mi jesmo stranka koja je orijentisana ka budućnosti, onda je potpuno normalno da se mladi ljudi pred kojima je tek vreme i u politici, ali i profesionalnom angažmanu na bilo koji način, da se oprobaju, da pokažu koliko umeju, a sigurno je reč o izuzetno vrednim ljudima, mladim ljudima koji mogu puno. Naša stranka je organizovala, kao što sigurno znate, političku akademiju. Dakle, reč je o onoj vrsti rada sa mladima kako nema apsolutno niko drugi na našoj političkoj sceni. I tu je bukvalno na desetine fantastičnih mladih ljudi sa kojima je lično radio i predsednik Republike Aleksandar Vučić, koji pokazuju da zaista mogu da pruže mnogo kada je reč o političkom angažmanu cele svoje zemlje. I greška bi bila, šteta bi bila da se potencijal, znanje, talenat
ta marljivost, iskrenost tih ljudi ne iskoristi na najbolji mogući način za naš narod i za našu državu. Naravno, kada pogledate sve, znači kad pogledate neku širu sliku, vama je potpuno jasno da mi nemamo razloga da bežimo od kampanje koja traje, ne znam, 50-60 dana. I to je bio deo vašeg pitanja. Naprotiv, nama nikad nema dovoljno vremena za nas, po nekom našem shvatanju onoga što je važno. Nikad nema dovoljno vremena da o svemu što je bitno, što se dogodilo u ovoj zemlji, što će da se događa vezano za ovu zemlju, s ljudima razgovaram. Uvek u kampanji, a ako je suditi po tome šta se sve radi i pa radi... Uvek mora da se radi. Uvek mora da se radi ko razmišlja drugačije. Taj na kraju ne uradi ništa. Ko kaže, postoji neko vreme kad se radi, a onda ćemo posle toga da uživamo u tome što smo uradili, taj na kraju završi tako što uglavnom uživa, a ne radi skoro nikad i ništa. Dakle, uvek mora da se bude u pokretu, uvek mora da se igra za taj rezultat, ali nama, to sam htio da vam kažem, uvek treba još neki sekund više da se ljudima razgovaramo i da pokažemo, da objasnimo, pogledajte samo šta se dogodilo sa Srbijom među vremenu. I ne morate nikome na reč da verujete, pa evo ni nama. Nego sami pogledajte. I sećate se dobro kako je to bilo pre 2 godine, 5 godina, 7 godina, pa uporedite. I niko ništa da vam ne sugeriše, niko da vas ne nagovara, nego vi sami zaključite po svojoj pameti šta je i kako je i to će biti više nego dovoljno. A vidi svaki čovjek. Ne morate, znate, nikoga da ubeđujete previše, samo da ga podsjetite i da mu pokažete. Vidi svaki čovjek gde je autoput, gde je kompletiran danas koridor 10, sa oba kraka i sa južnim i sa istočnim. I zna, nije to bilo tu tako nekoliko godina unazad. Naprotiv, to je bila jedna priča koja se razvlačila iz godine u godinu, deceniju u deceniju, generacijama je bukvalno trajala i nikako da se završi. I zna taj čovek, epa, to se završilo sad ove godine koje je bila iza nas i zna on ko je tada bio na čelu Srbije, ko se o njoj starao, pa je napravio tu vrstu rezultata. Pa isto tako jako dobro vidi onaj koridor 11, naš autoput kojim se cela zemlja ponosi, autoput Miloša Velikog. Pa može da se seti, a ne, ovde su nekad bile samo neke livade, bilo je malo neke šume, neke njive, a autoputa sigurno nije bilo. Pa kad prođe, a svakome je zadovoljstvo kad se proveze autoputem tog profila i tog kvaliteta, pa zaista stigne, nije to priča samo. Od obodnih delova Beograda do Čačka za sat vremena. A od centra grada, pa može za sat i 20, a zaista može. Dakle, sad kad imamo i onaj pristup koji ide od Surčina do Obrenovca, pa se sve vreme vozite autoputem izvanrednog kvaliteta. To je zaista moguće. To postoji. To niko ne mora da vam objašnjava. To vidite, to osetite. Pa ljudi kažu, desilo se nešto važno u ovoj zemlji. Velika je to razlika. Značajna je to razlika da bi se pravili da je nema. A pogledaju ljudi, recimo, u onaj listić koji im stigne iz banke kraja meseca. Pa uporede svoju platu i to oni koji imaju sa čim da ju uporede, koji su nekad platu primali. Dakle, koji nisu onih pola miliona koje su tajkuni, lopovi, poput Đilasa, Jeremića ili ostataka od ostataka Demokratske stranke na ulicu isterali i rekli im sad brinite svoju brigu, baš nas briga i za vas i za vašu decu. I šta će porodica da vam jede, to je vaš problem. Dakle, ti su imali nula, pa tu i nema sa čim da se poredi. Ali oni koji su primali neku platu u to vreme, sećaju se, čekaj, bila je prosečna plata u ovoj zemlji 320 evra. Prosečna. Danas kad je prosečna 500 evra, pa tu ima neke razlike. I danas kad mi kažemo, naravno, dogovorili smo se i potvrdili, radimo na tome da to napravimo još bolje. Nećemo naravno da kažemo da je to dovoljno i da smo završili posao, pa tamo posla. Tek ćemo da radimo. I već i znamo kako. I o tome razgovaramo sa ljudima. Imamo plan razvoja koji se zove Srbija 2025, koji je lično predstavio Aleksandar Vučić i koji kaže, ako budemo ulagali na način na koji možemo to da činimo danas, ulagali u našu infrastrukturu, nastavili da razvijamo i autoputeve i druge stvari, objekte, te kategorije, kliničko-bolničke centre, naučno-tehnološke parkove, a sve to danas radimo. Da nastavimo to da ulažemo, da uradimo i ovu bazičnu infrastrukturu poput vodovodne kanalizacione mreže koju veći deo Srbije čeka i danas. Pa da ulažemo pametno, da se i dalje domaćinski odnosimo prema našoj ekonomiji, prema našoj zajedničkoj kasi. Mi možemo, gradeći polako, strpljivo, kao što smo i radili do sada, te 2025. da stignemo na značajno bolji prosjek. Dakle, da tu budemo oko 900 evra u proseku, pa da uporedimo onda. Pa na što će onda ličiti poređenje sa onih 320 Đilasovih i dveračkih fašističkih? Pa nema to veze jedno s drugim. To je, dakle, potpuno druga država. I sad značajno bolja, rekao bih, značajno naprednija, sigurno srećnija zemlja, ali zemlja koja ima pre svega dobar put i to je ono što je najvažnije. Ima perspektivu, ne tavori više, zna prema čemu može da ide dalje i
kako se budemo približavali tom nečemu boljem, sigurno će ta razlika biti sve jasnije i ubedljivije. Nemate tu onda potrebu da nekome nešto sugerišete. Vidi čovek sve sam i osjeća. Pa prosečna penzija danas koja jeste veća od prosečnih penzija, a u stvari svaka je penzija, ako pogledate kroz sve kategorije penzionera, svaka je viša nego u periodu pre 2014. godine. Ali da nju dovedemo na neki nivo od 400-430 evra, pa to je ogromna razlika. Ogromna razlika u odnosu na ono kako je bilo nekada. I to su, dakle, stvari koje ljudi jako dobro vide, jako dobro razumiju. I ne morate ništa da im kažete. Oni u ostalom vide kako Srbiju tretiraju svi u okruženju, kako Srbiju tretiraju oni koji ne žive nama geografski tako blizu, ali su i tekako za Srbiju važni. Pogledajte kako nas gledaju danas i Sjedinjene Američke Države i Evropa, ali i ovi drugi ništa manje važni delovi sveta kao što je Ruska Federacija, kao što je Narodna Republika Kina, naši tradicionalni prijatelji iz afričkih zemalja, zemalja Latinske Amerike. Znate, nije to više ona Srbija koju niko nije zarezivao 2% i koja je svako nametao svoju volju, pa bio u stanju čak i da je tera da prihvata tuđe istorijske greške i da nosi koje kakve žigove srama. Ovo je Srbija koju mnogo više poštuju, koju danas svi hoće da saslušaju, da uvaže njeno mišljenje i stavove i koji razumeju da je ona rešila da se brine o sebi, da čuva svoje i da štiti svoj interes. Dakle, Srbiju koja bez kalkulacija radi na tome da Srbiji bude bolje. To je svakako činjenično stanje. Iako vaš kolega iz Bundestaga ovih dana, videla sam jednu izjavu nemačke kolega koji kaže da Srbija ne može da koketira i sa Kinom i sa Rusijom i da ide ka Evropskoj uniji. Kaže da je to nemoguće. Svakako pohvalno, ali da je nemoguće na duže staze. Jedan poslanik iz Bundestaga ili bilo kog drugog parlamenta, sad nije ni važno da li je reč o Nemačkoj ili nekoj drugoj državi, ima pravo na neko svoje mišljenje kao i bilo koji poslanik iz naše Narodne skupštine. Prosto hoću da kažem da ne vide svi ljudi. Pa ne vide svi to na isti način, ali ako ćemo da budemo do kraja iskreni, onu vrstu odnosa sa Rusijom, ako je to bilo pitanje, koju ima Nemačka, nema niko drugi u Evropskoj uniji. Nemačka sa Rusijom ima fantastičan zajednički projekat kao što je Severni tok, ili tako? Pa šta sad to znači? Jel to znači da ipak može da se sarađuje sa Rusijom i da se vodi računa o sopstvenim interesima? Problem je kada to Srbija radi. Pa naravno da može. Uvek je problem kada Srbija to radi. Uvek smo mi u obavezi da vodimo računa o tome koliko smo mi realno veliki i jaki, ali da s te strane budemo realni. A da znamo, da razumemo da to nije nikakav defekt i nikakav hendikep koji nas sprečava da vodimo računa o svojim interesima. Dakle, to je osnovna stvar. Danas je Srbija potpuno hladne glave u situaciji da kaže, znamo mi da vi veliki imate neke svoje interese i računice i to je potpuno normalno, od kad je sveta i veka to je tako. Ali, takođe znamo da mi imamo pravo na to da radimo ono što je najbolje i najpametnije za nas. I ne može niko da nam zabrani da razvijemo najbolje moguće odnose i sa tim zemljama Evropske unije ili političkog zapada, ali i sa našim prijateljima u Ruskoj federaciji, sa našim prijateljima u Narodnoj republici Kini i svi drugi to rade. Pa onda nemojte da očekujete da će Srbija da bude manje pametna za sebe nego što ste vi. Nego ćemo mi da budemo potpuno mudri, racionalni, ali ćemo da se pre svega borimo za onu vrstu rezultata koja je za nas važna. Jer koliko god da mi uvažavamo druge, mi radimo za nas. Kao što drugi rade za sebe, tako i mi radimo za nas. I zbog toga što tu nema kalkulacija, zbog toga nas i poštuju više. Znate, nije to više ona Srbija u kojoj da bi dobio jedne izbore je Boris Tadić u stanju da se bukvalno igra, da se ruga i podsmeva pitanju kao što je neki nacionalni dignitet ili državni interes. Pa kaže, dobro, ja znam da ćete vi sada proglasite nezavisnost takozvanog Kosova, a ajde samo nemojte ove nedelje jer imam izbore. Nego vi to možete sledeće nedelje posle, a ja ću da vam budem beskrajno zahvalan i bit ću vam divan drug. Još pošalje onog besramnog Nesposobnjakovića, moram tako da ga nazovem, Vuka Jeremića, da se to sve lepo izdogovara. Pa da oni brinu o svojim karijerama i o tome kako će njima da bude lepo, a to što će državu da ponize, baš ih je bilo briga. I ko je takvu državu mogao da poštuje? Je li mogao takvu državu da poštuje neko i od tih sa zapada, sa kojima su tako igrali sve lepo za sebe, ili od ovih drugih sa istoka koji su sve to gledali, kojima sve to bilo jasno? Pa niko nije poštovao ni za mali prst tu i takvu državu kad je imala takve ljude na vlasti, za koje se znalo, toliko su bedni i slabi,
da ti možeš sutra malo jače da ih pritegneš, uradit će sve. Samo će da bude, nemoj da mi diraš ove moje biznise, nemoj da mi prekidaš ove moje kombinacije koje imam, kao što je Đilas imao, sa državnim kompanijama, sa javnim medijskim servisom. To je nama najvažnije. Nemoj karijere da nam diraš, nek nama bude da smo mi važni, da nam se dive svi kad se na televiziji pojavimo, da uzdišu za nama žene, to je Tadić mnogo voleo. Sve ostalo, Srbija, Kosovo i Metohija ili bilo šta peto, to ćemo lako da se dogovorimo. E, znate, takvu državu ne poštuju. Kad vidite danas sa koliko se poštovanja odnose prema Srbiji koju vodi Aleksandar Vučić, onda možete da budete ne 100, nego 500% sigurni. Da je reč o čoveku koji radi sve suprotno od njih takvih. Dakle, koji vodi računa o državnom interesu, jer to poštovanje ide jedan na jedan sa takvom vrstom odnosa prema državi o kojoj se staraš. Samo ću na trenutak da se vratim na ove najavljene promene kada je reč o ljudima u stranci. Predsjednik izjavio je da je njega sramota kada vidi prazne klupe u parlamentu. To je stvarno dokaz, da kažem, jedne svesti prema tome da ljudi koji sede u parlamentu, njih plaćaju građani Srbije, oni su ih izabrali na kraju krajeva. I negde, da li očekujete da će posle izbora da se pojave tu mladi ljudi koji će se javljati za reč, koji će biti aktivni, koji će uzeti svoje učešće kako bi trebalo, a ne da njih to ne zanima, jer istini za volju, vas par je samo aktivno Da, verujem da je utisak preovlađujući takav. Verujem da je takav utisak i naravno mi tu vrstu kritike koja dolazi od Aleksandra Vučića, ali i kad čujemo od bilo koga drugog, shvatamo ozbiljno. Sigurno, Narodna skupština jeste mesto koje zaslužuje odgovarajuće poštovanje, odgovarajući odnos od strane ljudi koji su u tu skupštinu ušli sa idejom da naravno tu nekoga predstavljaju. Da, dakle, neko je glasao za listu koja je nosila ime Aleksandra Vučića na nekim prethodnim izborima ili onim izborima pre njih i to podrazumeva značajnu obavezu sa svoje strane. Našli ste se na toj listi, prihvatili da budete kandidat. Znate koja je odgovornost uz to ide. I nikakvog smisla nema da tu odgovornost onda sami sebi otpišete kao nešto što nije previše važno onog momenta kada vam mandat počne. Pa ne, ništa tada nije završeno. Tad ste u stvari tek počeli, prvi korak napravili u onome što suštinski treba da bude vaš doprinos u poslu kog ste se prihvatili onog momenta kada ste rekli da ja želim da budem na toj listi. Hvala što mi ukazujete poverenje da se moje ime tamo nađe. Negde nije ni važno na kom mestu. Ispod ili iza imena Aleksandra Vučića. Pa to je ipak prvoklasna čast i obaveza, ali čast vam je. E kad je to već tako, pa pokaži da to poštuješ. Kad je to već tako, onda pokaži da si to zaslužio, da nije greška što si se tu našao. A to može samo na jedan način. Time što ćeš da pokažeš da si razumeo šta taj čovjek radi i kakvu je vrstu odnosa prema državi uspostavio ličnim primjerom, pa ćeš to da slediš. Da se trudiš da pokažeš da si tu obavezu razumeo na pravi način. Ja sam sasvim siguran da će se to jako dobro videti, značajno bolje nego što je moglo da se vidi do sada i u narednom sazivu, ali malo ću, sasvim malo, da uzmem i u zaštitu ovaj tekući saziv Narodne skupštine, jer hoću da kažem, važno je to zbog ljudi koji ovo gledaju da znaju. Radila je Narodna skupština dosta vredno u poređenju sa nekim sazivima koje smo imali kroz našu istoriju višestranačja. Značajan broj važnih zakona je usvojen tokom ovog mandata, koji će se završiti u roku od pune 4 godine, dakle, onako kako to zakon predviđa, kako to naš ustav predviđa. I ta skupština je, ako pogledate neki dostignuti nivo demokratskih standarda, sigurno bila za nekoliko klasa bolja i kvalitetnija od onih skupština koje su bile organizovane u vreme kada se bivši režim ovom državom bavio. Dakle, vi imate, siguran sam, i to odgovorno kažem, mnogo više demokratije, mnogo više poštovanja institucija i to se vidi u Narodnoj skupštini. Ako izuzmemo incidente Boška Obradovića. To nema nikakve veze sa atmosferom koju pravi većina u skupštini i sa tim kako se skupština vodi od strane gospođe Gojković ili potpredsednika. To šta rade fašisti iz Dveri, pa znate šta, nikad ne možete vidjeti, znate šta je nekom drugom u glavi. I da li će neko da unese kamen ili drugog narodnog poslanika da udari u lice i tako dalje. Evo sad da bi ušle, ne znam, na desničarske stranke koje će da prave probleme. Pa jeste, odlično, oni su najpametniji na svetu, samo nikako da nam objasne, nikome od nas da objasne. A što je loše u tome kada vi omogućavate političkim protivnicima, onima koji su neki konkurenti, da lakše dođu u skupštinu? To je dobro svima.
Znači, nije sad to ekskluzivno pravo desnice da ima pogodnije uslovi, više odgovaraju. To odgovara i levici, liberalima, i onima koji se doživljavaju kao neki socijalisti, i onima koji kažu ne, mi smo malo više na centru. Dakle, bukvalno svima. Bukvalno svima u ovoj zemlji, pa i bilo kojoj drugoj. Samo pogoduje kada imaju lakše izborne uslove. Kada im je lakše da pređu izborni prag, pa uđu u Skupštinu. A šta je lakše? 5% cenzusa ili 3%? Jednostavna stvar, svako će vam reći 3. I koliko god se upirali iz petnih žila da kažu, ma nije nešto dobro u vezi sa tim nižim pragom, samo ćutanje dobijete kao odgovor na jednostavno pitanje, a šta nije dobro? Kaže, pa vi ste to zato što vi imate neku računicu. Pa pusti ti naše računice i motive, samo gledaj rezultat. Šta je loše, šta je pogrešno u tome kad ja tebi omogućim da tebi bude lakše da izađeš na izbore? Sebi da pritom naštetim. I kažem, evo, ja ću zbog ove odluke koje donosim da imam manje mandata sutra, ali ću to da uradim svesno jer hoću da tebi bude lakše. Sad ti meni objasni šta je tu za tebe loše. Samo ćutanje dobijete kao odgovor jer tu nema racionalnog obrazloženja. Ali to su važne stvari koje smo mi uradili po prvi put. I tu radi ovaj saziv koji sam hteo malo da uzmem u zaštitu. Dakle, nikada se niko od tih vajnih kritičara svega mogućeg koji su, kad ih pitate, pošto su tako veliki geniji i sve sama mudrost i elita u pitanju, oni su sam gospod Bog. E, jesi ti tako lep i pametan ikada uradio nešto za demokratiju da ju naprediš kao što smo mi sada sa ovim smanjenjem cenzusa, kad smo tebi omogućili najbolje uslove koje si imao ikada? Nije uradio nikad. Pričali su samo, naravno, i filozofirali u prazno. Trebalo bi nešto ovako, trebalo bi nešto onako, a da urade nikad nisu. Jer smo sada mi doneli odluku da će 40% žena podobavezno biti minimum ispod kog se ne ide, kada je reč o zastupljenosti manje zastupljenog pola, kako mi to kažemo. Pa što vi, veliki borci za ženska prava, niste doneli tu odluku? Pa ne mogu da napade žene ispred televizije Pink i da se bore za... Da, to ne ide nešto jedno s drugim, da žene biješ i mlatiš, a da im želiš da budu više politički zastupljene. Pa slažem se. Ali ništa drugo. Sjećate se koliko su samo gunđali. Nema dovoljno vremena za raspravu. Mi im sve sa vremena za raspravu duplirali. Hteli su budžet na vreme. Evo, prvi put, ali pazite sada, bukvalno prvi put je budžet ušao u skupštinsku proceduru onako u onom broju dana, u onom periodu kako to zakon predviđa prošle godine. Mi to uradili, oni nikada. Hteli su da se samo o budžetu raspravlja. Nema nikakvih problema. Evo, jedna jedina tačka dnevnog reda, samo budžet. Hoćete duplo vreme. Dakle, ne ovo što predviđa skupštinski poslovnik. Hoćete duplo više da vam damo da pričate 3 dana ako treba. Evo, mi izglasali dalim. To se nikada, ali bukvalno, ovo vam ozbiljno kažem, nikada dogodilo nije. I sad neko da vam kaže, nema tu dovoljno demokratije, uvažavanja, ne znam, parlamentarnih aktora. Pa to je samo laž. To je samo laž kad se tako kaže, jer bukvalno su se događale one stvari koje nikada u istoriji ranije imali nismo. Sećate se, pričali su, neće biti slobodnih izbora ako Skupština ne formira nadzorni odbor. Ima tamo negde u nekom članu zakona predviđeno Skupština formira nadzorni odbor. I mislim da su se popeli na glavu i Bogu i narodu. 2017. hoćemo nadzorni odbor, 18. 19. 20. Mi rekli, evo sad dolaze redovni izbori i nikakav problem nije. To o čemu pričate godinama da vam treba, evo sad je prilika da se zaista formira. I znate šta? Mi ćemo to da formiramo. I mi to i formirali. Znate koliko je bilo nadzornih odbora u proteklih 20 godina pre ovo koji smo mi formirali sad? Nula. Od 2000. godine na ovamo. Ti kad su mogli, a mogli su mnogo puta, nijedan jedini put se setili nisu da formiraju taj nadzorni odbor. I sad će da kažu da nešto nije dobro u vezi sa Skupštinom. Ili da fali dobre volje s naše strane. I ne samo da smo ga formirali, nego ako na predlog poslaničkih grupa ide nekih 5 ljudi u taj nadzorni odbor, na predlog opozicije, dakle njihovih ljudi, mi izglasali 3. Evo, nikakav problem nemamo da vi imate većinsku kontrolu nad radom medije tokom kampanje. Jesu vam problem mediji? Evo, imate od 5 koje izglasavamo mi u Skupštini, 3 su vaše. Hoće da se popune nedostajući članovi regulatornog tela za elektronske medije, to je ono telo za koje svi pričaju da je najodgovornije na svetu za stanje u medijima. Jedan dolazi na predlog poslaničkih grupa iz Narodne skupštine, odlično. Taj jedan nek bude na predlog opozicije. Evo, dajte ime i prezime, oni predlog dali, mi ga izglasali. I onda će neko da kaže da nema dovoljno, ne znam, demokratije, parlamentarnog duha. Dakle, ne da ima, nego ima onako kako oni nikada nisu imali ni želju da pokušaju, a kamoli da urade. Zbog toga, ja mislim, mi možemo potpuno mirne savesti da kažemo. Ovaj saziv Skupštine je pokazao više uvažavanja za potrebe parlamentarizma, više demokratije, nego bilo koji njihov. A ovim uslovima koje smo napravili za naredne izbore, mi smo dostigli taj nivo demokratije i slobode
kakav u ovoj zemlji, to još jednom odgovorno kažem, nikada nije postojao, apsolutno nikada, od kada je više stranačja u njoj. Čini mi se da je on tako i ocenjen od... Od strane onih koji su pošteni, hoće to da kažu da. Naravno, imate i ove druge, kojima ništa ne valja. Dakle, ništa ne valja to što su najbolji mogući izborni uslovi ikada, onima koje smo pominjali pre nekih 5 minuta. Dakle, onima kojima je potpuno jasno. Oni na izborima nemaju šta da traže. Tajkuni i lopovi, sve pojačani ovi fašistima iz Dveri. Oni, znate koji rejting imaju? Znači, po njihovim sopstvenim rečima, po njihovim sopstvenim izvorima, oni su te istraživanja neka u svojim medijima objavljivali. Za njih bi glasalo, kad su onako nagomili svi zajedno, 6% ljudi u ovoj zemlji. To su oni sami prijavili. Znači, nije to nešto što im ja predviđam. To su oni sami prijavili u svojim medijima. I ako oni nagomili svi zajedno, imaju 6%, znači pojedinačno su na 1% svako, onda vam je potpuno jasno da ti ljudi shvataju. Na izborima za njih nema šta da se... Samo zajedno mogu da pređe cenzus. Pošto, pa i ovaj smanjen i teško, ali što sam htio da vam kažem, znači zbog toga, njih izbori kao izbori ne zanimaju. Njih zanima ako ikako moguće da se pojavi neka ruka ogromna, neka iz kosmosa, magična ruka, da ih ovako uzme zavrat i spusti u fotelje. Svakog od njih, da se to desi nekako samo od sebe, pa ti da budeš predsednik vlade, ti ministar ovoga, ti ministar onoga, ti će budeš direktor javnog preduzeća, ti ćeš da vodiš grad ili opštinu i da oni tako dođu na vlast. To je dakle jedina stvar na koju oni računaju. Da nekom silom, magijom, nazovite to kako god hoćete, a sve samo ne izborima i demokratski, oni zajašu na vlast. Ulici, da. A što se Srpske napredne stranke tiče, kada bi se sada održali izbori, podrška je 56%. Eto, o bojkotu se sve manje priča. Čini mi se da ta priča postaje pomalo deplasirana, čak i oni više, opozicija više to ne pominje. Mene zanimaju samo vaše očekivanje za kraj. Što se tiče te njihove priče o bojkotu, što da vam kažemo, vidite i sami da ni oni sami ne mogu da se dogovore el bojkotu ili ne bojkotu. I to je smešna priča koja u principu zaista nikoga ne zanima. Jer znate, da će nekome da nedostaje nekog ko sam za sebe kaže da ima 6% rejting, pa neće baš da nedostaje. Ali i tako veliki i značajni. Opet su se posvađali Odim Stamatović, njihov osnivač na izbore. Evo i Zelenović je tamo kod njega u Šapcu i ovaj Paunović od iz Demokratske stranke u Paraćinu. Rasturiše se i tako veliki i silni. Opet ih ima dovoljno da mogu da se dele dodatno. I to je sve smešno i nikoga to ne zanima previše. Na samo jedna stvar zanima u celoj priči. Rasturajte se vi i lupajte gluposti koliko god hoćete. Samo. Nemojte nikoga da dirate. Nemojte drugi ljudi da ugrožavate. Zaboravite na te vaše poruke, a kažu to otvoreno, da će oni da spreče da se održe izbore. Izbori, da će oni da spreče fizički druge ljude da glasaju. Pravo je svako, elementarno. Pravo, demokratsko pravo čoveka da glasa. Da kaže šta misli o tome, kako vidi sudbinu i budućnost svoje zemlje, šta podržava, šta ne. I niko nema pravo da drugog čoveka ugrožava. Kao što niste imali prava da im pretite testerama, vešalima, da gađate flašama, razbijate glave drugim ljudima, tako nemate pravo ni nekoga da sprečite da se demokratski i civilizovano na izborima izjasni. To nikome neće biti dozvoljeno da čini. Što se tiče našeg rezultata, da, ta vrsta apsolutne jasne podrške koja je dakle iznad nivoa od 50%, pre svega za Aleksandra Vučića kao nosioca te politike koja je Srbiju učinila značajno boljom i Srpsku naprednu stranku koju on predvodi. Jeste na tom nivou, ali to je vrsta rezultata koja mora da se ne samo zasluži, nego koja mora uvek iznova da se odbrani i potvrdi. Dakle, dužni ste da sve vreme pokazujete, da zaslužujete taj nivo podrške i ko to razume, a mi svakako dobro razumemo, taj zna da nema pravo na opuštanje. Ništa tu nije lako, ni jednostavno. Lako je jednostavno, kako ume da podsjeti Aleksandar Vučić, samo za one koji gube na kraju. Pošto mi nemamo nameru da gubimo, nego naprotiv imamo nameru da nastavimo da radimo zajedno sa našim narodom. Neće ovo biti ni malo laki izbori i kampanja. Morat ćemo sve ove stvari o kojima i mi večeras govorimo da pažljivo razmatramo sa našim ljudima u celoj Srbiji, da svakome pažljivo objašnjavamo, da se sa onima koji će na izbore da izađu, izaći će mnogi, nadmećemo u idejama i planovima, a ovi koji su navikli da samo prete i da vređaju bezočno, lažu i kleveću, da budemo spremni i pripravni na to da će oni pokušati da naude svima drugima. Dakle, i narodu i onim političkim konkurentima koje smatraju za neprijatelje, od Aleksandra Vučića pa redom sa svima koji tu politiku slede ili koji bar, i nek su opozicija, su dovoljno pristojni ljudi da znaju da samo demokratskim metodama može nešto pametno da se radi, sve ostalo je loše. Dakle,
morat će puno da se radi. Mi se nadamo da ćemo zaslužiti tu vrstu jasne podrške od našeg naroda i ovaj put. I naša je tu računica ili poruka potpuno jasna, kako god hoćete. Ako uspemo da obezbedimo apsolutnu podršku i u novom sazivu Skupštine, mi nastavljamo sve ove dobre za Srbiju važne i vredne stvari koje smo radili do sada zajedno sa našim narodom. Ako se dogodi, a ja ne bih volio da se to ikada dogodi, da te podrške nema, pa nek to bude razlika i samo za jedan jedini glas. Realne su šanse da sve ovo što smo radili iz tog momenta staje i da se na scenu vraćaju oni za koje mi smatramo pripadaju isključivo dubokoj političkoj margini i najcrnjem mraku prošlosti ove zemlje, dakle onima koji ne zaslužuju da ih čovjek doživljava na drugi način jer nikada nisu pokazali ništa bolje od toga. I to je važna stvar koju ljudi treba da razumeju. Nastavljamo da radimo dalje, gradimo zajednički budućnost svih u ovoj zemlji, pre svega onih kojima ta budućnost pripada na prvom mestu, a to su naša deca. Ako je to ono što želite i smatrate da je ispravno, onda je izbor tu potpuno jasan. To znači lista Aleksandra Vučića. I samo za kraj jedan kratak komentar. Kako se nosite sa tim kada za vas i za vaše kolege, recimo za Vladimira Đukanovića takođe, za zamenika gradonačelnika gospodina Vesića i za vas, vi ste bili prozvani nekoliko puta, kažu da ste Vučićevi Kerberi. Kerberi? Da, baš tako. Dobro, obično za tim psećim metaforama posežu oni koji su sami odabrali da, ako ćemo da pričamo već negde u tim kategorijama, budu pudlice. Pudlice tajkuna, pudlice moćnika koji smatraju da im pripadaju i život i smrt drugih ljudi, ovi su prihvatili tu ulogu, dakle ulogu tužnjih pudlica, ali treba da znaju da i kada im ti tajkuni i njihove gazde samim briljantima ukrašavaju ogrlice, to ne utiče na činjenicu da su u političkom smislu pudlice i dalje pudlice. Završit ćemo s tom metaforom. Hvala puno što ste bili hvala vama veliko na pozivu. Televizije Stara Pazova. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.